I koji još imamo nešto? Znači, izgubio je ovu, je izgubio? Izgubio oba dva. Oba dva. Kad je imao meč, mi ne znam. Pa sve je bio sa tvojim. Jakšić. Evo. Ne, sam opušao. Dantijan ili Dumijan, kako se zove? Dantijan. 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 Ti da ogi, ja ovo kip odradio, a? Pa pre, ja telefon mi zazvonio i... Premio sam ga sve. Evo ima još Kokolik, ima još dva. Mi imamo jedan još. Još jedan pa... Još jedan. Da, da. Ula je tri, ej, kada će biti? Ula sam ga pre par meseci. Ovo. I ovo sam, i to vidi kako. Ja, gole, to mi je ona, da rekao to je da je na Drugi runde, molim imamo sudjeta pozdrav se pobjede po drugi runde. Drugi runde, znači da će to je pao nogu, pobjede smjeta, tako to je pao.